Šta je ovo, ja ovo ne znam. Ne znam, nije, ovo nisam igrao. Ha? Možda vidimo pravila. Ajde. Ili da osnovimo naša pravila. Ako ti dam ja kroz noge Slavene, pozdravi se, bro. Pozdravi se, znači. Enver, koja ti je omiljena knjiga? Imaš neku? Harry Potter. Harry Potter, gde ti? Joj. Čekaj, opa! Znaš tačno sve koja knjiga se gde nalazi? Da. Otkud to? Pa došao sam jednom u svratište i vidio sam su knjige malo bile po kutijama, bile su tamo malo neraspoređene i onda sam ja uzeo, pitao nastavnicu da porađam i ona nam je dala ideju da napravimo jednu biblioteku i to smo uspeli. Ove najlepše knjige za decu, ovo je samo za decu, primjer, ko dolazi sa sestrom, bratom, ko je manji, to je za tu. Ovdje sad sam morao da stavim, pošto nisam dovoljno mesta, ovdje sam morao da stavim lektire. To je do osnovne, do srednje čak imaš. Znači tu ti je negde ovaj nušić? Da, sve to. Što se kaže, ovdje blejimo. Evo sad, ovdje gledamo TV, imamo radno vreme kad smemo da gledamo TV. Ja ovo ništa ne znam. Ja sam spojio nešto. Jesi to spajao pre? Ne. Što kaže moj drug, Nike mi. Nike mi? Da. A ne keve? Ne bre, kevo. Kevu se ne kune, svim ako lažeš, kad ne lažeš možeš se kuneš kevo, kad lažeš nikad nemoj se kuneš. Suknja, Slavene! Joj, Slavene, ja hodam, znači. Znači ti zapravo da vodiš evidenciju toga ko je kad uzeo knjigu? Da, sve. I je to slušao? Da. Kako ne, do sad niko nije prekršio pravila. Znači sve su knjige tu? Da, sve su knjige tu. Svi se drže pravila? Da, svi. Pa to je sjajno. Pa to je super. A koliko vas dolazi tu, ukupno? Kako mislite? U danu? Koliko ima? Pa da. Možda 200-300 dece. Može sad. A kako to upisujete? Šta radite? Pa to upiše na kompjuteru. A pre? Pa pre sam upisivao neki papir. Uzimam papir, uzem svesku i upišem. A čekaj, to si onda ti isto sam, jel da, si organizovao? Da, sve. Taj program? Da. I čekaj, i sad je to svima dostupno, jel da? Ti si organizovao zapravo... Da, dostupno svima, da. I šta kažu drugari? Pa uzimaju kad im treba za školu, uzimaju da čita ovdje, kad sede i onda vrati to, normalno treba se vratiti. A koliko dugo dolaziš u svratište? Pa dolazim jedno 10-11 mjeseci. 10-11 mjeseci, jel da? I šta ti je omiljeno? Pored biblioteke tu? Pa programiranje. Programiranje? I ti si uvijek tu da zavedeš bilo ko da uzima? Da. Tako, ja znam da nije to. Dobro, znači ako budem sada uzem, moram ovo da vratim za 2 nedelje. Da. Ili doneseš drugu knjigu, šta sad? Doneseš drugu knjigu. Cića kroz roge, već ga vidim! Juuu, Slaven, suknja! Suknja! To si počeo da učiš tu? Da. Sa nastavnikom Nikolom. I čekaj, dobro, programiranje, a jel imate neki sport, nešto? Sport imamo nedeljom, a subotom imamo jogu. Jogu, a voliš jogu? Pa dobro, malo za fudbal i to mi treba. A znači fudbal ti je zapravo... Da, a nedeljom imamo sportski dan. Čekaj, sad sam ovo video... Ste ovo vi pravili? Da, ovo su pravili, da. A to za učiteljicu? Da, za nastavnicu Jelena, mislim da je to. Je tako? Dobro, ja sam čuo da je tebi nastavnica Jelena omiljena. Da, najbolja nastavnica. Jel da? Da. Ovo je naše, znači, drvo želja i gledamo, za svako dete je napisalo svoje ime, šta želi i koja se želja ostvarila, tu želju sklanjamo i sad dete stavlja novu želju. Šta ona radi? Pa ona sve, u svemu što radi ona me podržava, ona mi je dala ideju za biblioteku, nije samo zbog toga, čak nam je dala ono, sve što god je pitaš, ako je za tvoje dobro, ona će ti reći da možeš, ako je za loše, ona će reći ne. Znači... Da, ako je za dobro, ona će ti reći na što god hoćeš. On je bio na prvoj radionici i imao je želju i ta želja mu se ostvarila za programiranje i radionicu programiranja i tu želju smo sklonili. I sad sljedeća radionica kad bude za mjesec dana, ponovo će da poželi želju i onda ćemo da vidimo. Bingo! Još tek treba da smisliš. Da. Ja želim da moja sestra bude srećna. Pa divno su im želje. Jes, i sve su realne želje. Da. Baš su realne želje. Želim da imam puno drugarica. I to su u principu sve skromne želje, onako, kad pogledate... Pa nije ono, želim da imam telefon, Da, i nisu materijalne. Nego nešto stvarno žele.